Ivan Danikov, predsednik upravnog odbora Banatskog udruženja književnika, danas je na lokaciji stare pijace u Tiršovoj ulici apelovao da se stari prostor pijace preimenuje u trg umetnika. Pre 5 godina iz direkcije su nam donali dopis da, pošto je ulica široka, mogu ove 4 trake da se formiraju za vozila, da one dve će biti za vozila, ove dve za pešačku zonu. I tada sam rekao, ok, za sada mi je 50-50 sasvim zadovoljavajuće, a mi se i dalje borimo za kompletan prostor, pošto mislimo da je odlična lokacija, znači mi smo ovde s leve strane, gledamo u gradski park, on poseduje jedan mali ulaz, odakle su nekad činovnici opštine grada Zrenjanin bežali na gradsku pijacu, to može se proširi i da se spoji sa predivnim gradskim parkom. Ovde pesnici mogu govoriti stihove tokom 24 sata. Mi smo danas došli u 12 sata i stiće naši prijatelji iz Kikinde da pokažu kako bi to izgledalo, na primjer, u podne. To može se desiti i 18 časa, bolje nego da prolaze ovako vozila. Takođe, slikari mogu izlagati svoje slike. Glumci mogu svoje predstave, monodrame, duodrame, male kamerne scene. Rokeri mogu da odsviraju, ovde može stane jedno 10.000 ljudi sigurno, po mojoj gruboj proceni. Pozivam građanstvo da se seti što može sve da se uradi i da eto se lociraju ovde i da izlažu i da pokažu i da ne budemo, kako gospodin Lala kaže, nejasni prema svojim zahtevima i da se sramotimo onog čega imamo, a imamo najlepši deo uz samu gradsku kuću, sam gradski park, nadomak centra i da ne bude kao selo glavna štrafta, pa svi na glavnu štraftu. Ne moramo mi na glavnoj štrafti govorimo stihove, možemo mi na trgu umetnika govorimo stihove. Iskoristimo građansko pravo, dajte vaš glas za ideju da se lokacija stare pijace u Tiršovoj ulici preimenuje u trg umetnika.